Jednom prilikom Pop Simo Radulović komandir i kapetan iz komana krenuo je u Kotor da kupi žito za svoje brastenike pošto je bila velika glad. I na putu prema Kotoru kada je plazio pored reke Sitnice primetio je jednu poznatu sedelicu stanu u Buronjku, kako i ona ide tim putem prema Kotoru. U to vreme bilo je nepopularno da se devojke ne udaju i ova stana, stana Buronjka poznata, imala je neko nasledđe i živjela je na osnovu toga, nije htjela da se udeje. Bila je vredna, ali eto, zbog, zbog toga što nije htjela da se udeje i što je izabrala da bude usedelica, bila je na meti kritika mnogih ljudi, a pop Simo Radulović takođe je na taj izbor gledao sa podozrenjem. I u to vreme počela je sitno da rominja kiša. Pop Simo je imao kišobran, u to vreme redko ko je imao kišobran. I na putu prema Kotoru on je otvorio svoj kišobran, da se zaštiti do ove sitne kiše, prouzeo je pored reke Sitnice i primetio je da i ova stana buronjka, dakle, ova usedelica takođe ima kišobranje da ga nosi i on kad je video da ona nosi kišobran, on je uzeo neki kišobran i bacio ga u reku i rekao e kad stana buronjka nosi kišobran, ja ga vala neću nositi i zafrljači ona kišobran u reku Sitnicu i baci ga i tako je malo pokisao dok je stigao do Kotora stane, čula šta on priča, ali nijem tela ništa da komentariše. Kad je stigao u Kotor, došao je kod trgovca. Bili su spremni džakovi sa žitom. On je uzao ove džakove, izvadio novac da plati, međutim, prifalilo mu je malo para, tako da nije mogo, nije imao para za svo žito koje je hteo da punese. I rekao je ovom trgovcu Ajde velika dođem sledeći put, ovo malo pare što sam ti ostao dužan, doneću ti da sad ovo žito ne vadim sa, iz kola i tako dalje. Međutim, ovaj trgovac nije htio ni da čuje, tražio je ceo iznos i to malo pare što je prifalilo. Pops imao, nije imao pare, ovaj trgovac insistirao i došlo je do problema. Pop imao Radulović nije mogao svo žito da tera za komane. Međutim, ovaj razgovor između trgovca i popa Sima je slušala Stana Buranjka i prišla i je rekla, jel mogu ja da platim ovo malo žita što i ovo malo para što pop Simo nema da plati, pa da daš popu svo ovo žito do da tera. I ovaj trgovac je prihvatio, rekao je, vidi Stano, ne moraš ti ni da platiš, ti možeš, ako garantuješ ti za popa Simu, ne moraš ni da platiš, ti ćeš da platiš kad budeš imala, pošto je stana bila poznata kao bogata devojka. I tako je pop Simo oterao žito u komane, kad je došao u komane, ovi njegove vrastvenici su se obradovali, hvala ti veli pope što si nas spasio od gladi, ove, ove godine smo gadno postradali, a pop Simo im kaže, Ljudi, braćo, prifalilo mi je para tamo na pijaci i nije mi pomoglo ni moje čojstvo, ni junaštvo, ni kapetanstvo, ni ovo pošto sam poznat kao junak, da nije bilo stane buronke i njene garancije, ne biste vi danas imali ovo žito ovde koje sam ja donao. I tako su Srbi iz Komana, zahvaljujući ovoj stani u Sedelici, imali da se prehrane ove godine stana, iako nije bila savršena, eto, pomogla je ljudima, pop Simo je ostao pokunjen, i uvideo svoju grešku, tako da možemo da razumemo i da shvatimo da Bog koristi ljude take kak i jesu u svom planu, da spase ljude i da im pomogne, tako da ne treba da pronalazimo mane jednim drugima, nego da se trudimo da kod ljudi vidimo ono što ima dobro i pozitivno, a ako nema ništa dobro i pozitivno, ne treba ništa da pričamo. Tako da možemo da vidimo kako je veliki junak ispao mali u očima ove usedelice koja je svojim gestom u ovom prilikom ispala veća od njega.